Vesna Ćorović Butrić, Noćni ćošak. O piscu. Vesna Ćorović Butrić rođena je u Zemunu 29. maja 1958. godine. Ona je dečiji pisac, profesorka, urednica Radio Beograda. Radila je i na televiziji, dobitnica je brojnih nagrada i priznanja. Najpoznatija dela su Džepno pile, Šta je unutra, Ulica na Ljuljaški, Biću snovoslagač, Ostaviti kod ruže, Izmislica i druge. Noćni ćošak. Ponekad me u one rane jutarnje sate, kada se sunce tek sluti, a mesec još uvek baškari po velikoj nebojskoj postelji, probude neki šumovi koji svaki put liče na tanani glasić. Zvuk dolazi iz mog ćoška i kada ustanem i priđem tom mom čarobnom mestu, ničeg više nema. Vratim se u krevet i osluškujem. A moj ćošak, to nije onaj ćošak za kaznu. Ćošak, to je ćoše gde čuvam najvažnije stvari, najdraže igračke. Tu, u ćošku, igračke dobijaju magičnu moć. U ćošku one ožive, Meda priča, Lutka se smeje, Lopta sama skače. U ćoše se ćušnem kada sam tužan ili kada nešto hoću, a ne smem. Češće kada nešto neću, a moram. U tom delu sobe uvek je najtoplije. Tu se najduže zadrži miris kolača. Najbolje se pričaju priče. U tom ćošku sam proverio, zidovi zaista imaju uši, ali imaju i usta. U ćoše roditelji pošalju sestru i mene kada se posvađamo i počnemo da vičemo po kući jedno na drugo. Znaju da ćemo se na tom mestu pomiriti, jer u ćošku se priča tiho, u ćošku ružne reči onemoćaju, šapat ih razoruža. I onda postaju smešne same sebi. A kada reči počnu da se smeju, smejemo se i sestra i ja. Ali ponekad kad je mnogo ljuta na mene, sestra se posluži lukavstvom usred smeha, kada je sigurna da su mama i tata čuli da je sve u redu, ona počne tiho, šuškajući i jedva čujno da priča strašne priče. Skupim se u ćošku i ćutim. Gledam je u oči i neću da je molim da prestane. Znam, rugala bi mi se, a plašim se. Mnogo. I onda, posle nekog vremena, kao da nije bilo ničega, sestra ustane i ode. Ja još dugo sedim u ćošku, a strašne reči lebde oko mene. Lupaju jedna drugu, udaraju o zidove i pod, odzvanjaju do dugo u noć. Ponekad, u ono rano jutro, probuđen pramenovima svetlosti, neki šum dolazi do mog kreveta.
To su se i reči probudile. Osluškujem, to su one iste reči koje su mi sinoć izgledale tako strašne. A evo ih sada, u ćošetu, pod zrakom sunca, sasvim su drugačije. Osmehnem se samome sebi, a iz drugog dela sobe čujem uzdah olakšanja. I sestra je budna. Ni ona se više ne plaši sopstvenih strašnih priča.